Pa što, držao se sa jednim prstom. Je. Joj, kad se vas sad tek pospričati. Nemoj tamo skakati, da. 3, 4, Makni se. Sad. Ne boj se, ne dohvatnik nju. Ovo tamo. Ja. Poprskalo mi je. I mene. Nemoj tako više skakati. Ja ću prskati. To mi je i Burekov rekao. Pospričamo, pogledaj. Bolje da sam gore. Sam ispravio noge na kraju, nisu ostale. Ali nisam osjećao kako ću.